Sledeća tema o kojoj želim da porazgovaramo je pressing man to man ili čovek ceo teren. Prvo ćemo kroz 5 na 5 pokazati šta se radi. Prvo ćemo kroz 5 na 5 pokazati šta se radi, a onda ćemo kroz vežbe 1-1, 2-2, 3-3, da idemo postepeno da vidimo kako se dolazi do toga. Kad se igra pressing? Pressing se igra posle kontranapada, pressing se igra posle slobodnog bacanja, pressing se igra posle timeouta, pressing se igra posle bočnog auta, pressing se igra i kada puno vodiš, a i kada gubiš. Mnogo utakmica je onih koje su moje ekipe dobile isključivo zahvaljujući presingu. Da ne kažem, mnogo medalja je osvojeno zahvaljujući presingu, mnogo prvenstava jedne države, eurokupova i sličnih stvari zahvaljujući presingu. Presing je nešto što, ako moram da pomenem svuda i psihološki deo, je nešto što su spremni da rade igrači koji su stravično požrtvovani. U pressing moraju da veruju svi. Svaka igračica mora da veruje u pressing i mora da veruje 40 minuta u pressing, kao i svi članovi stafa, jer će pressing najčešće na kraju utakmice dati rezultat. Tako da, možda u prvoj četvrtini, najčešća je situacija da u prvoj četvrtini i u drugoj četvrtini nećemo videti velike rezultate presinga, ali da ćemo u trećoj i u četvrtoj četvrtini, kao što sam rekla malo pre, prelomiti utakmicu zahvaljujući presingu. Ajde da vidimo da vidimo teoriju, šta tačno radimo kad je presing u pitanju, idemo brzo i posle idemo na vežbe. Ajmo situacija slobodnog bacanja. Ok, igračica, vežbate tu pressing, u principu uvek radimo na kraju treninga, kada su igračice, kao i na samoj, kada su igračice najviše umorne. Tako da radimo na njihovoj mentalnoj snazi, kao i na fizičkoj. Šutira se slobodno bacanje, evo ovo je nekih poslednjih 20-ak minuta treninga, nekog našeg uobičajenog, vežbamo i slobodna bacanja pod pritiskom, ide slobodno bacanje i prilazi se u pressing. Sad ćete raditi walkthrough, šetamo, samo da pokažem teoriju. Ali da vidimo, ajde, koja su pravila po pozicijama. Evo, ona je promašila, o tome pričamo kad je glava u pitanju. Ajde sad, daj koš. Idemo. Dobar, postavite se. Petica tamo, evo kako su je one postavile, dobro, dobro. Stani ovde, bliže kameri sam. Ok, pravila presinga. Jako često, najčešće, je ova igračica nije ovde. Znači, ja insistiram na tome u 80% slučajeva da na igraču koji ubacuje loptu bude strahovit pritisak sa obe ruke na lopti, pomere loptu. Kako ona pomera loptu? Tako, dve ruke. Sudija opomene, super, nikad me niko za to nije kaznio. Malo se udalji, naravno, ne uđe unutra, ali obe šake otvorene na lopti. Izuzetan pritisak ovog igrača. Učimo igračice, znači ona je prva, od nje kreće pressing. Što je mnogo retka situacija, bar je ja nisam videla da puno kolega radi na ovaj način. Dakle, imamo varijante da odmah je to pomenem gde ona može da bude taktički, da ide da udvoji nekog igrača i slično, ali u 80% slučajeva učim svoje igračice da je ovaj pritisak ovde od izuzetnog značaja. Kao što je bio i u 1-1 situacijama, ali da ne mešamo sad to. Ova igračica vrši strahovit pritisak, radi joj vrat, okreće se, gleda, zna koja je igračica gde je iz protivničkog tima, koja je najjači igrač na lopti, gleda da radi rukama, da ona ne primi i tako dalje. Uglavnom, odmah hvata ovu igračicu, prilazi joj posle, recimo, situacije slobodnog bacanja, strahovit pritisak na lopti. Deny, deny.
pomerena ka lopti, poslednja igračica, uglavnom petica, pomerila se od svog igrača i to je igračica koja jedina vidi i koja komanduje svojim saigračicama, to jest pomaže. Idi, dođi, levo, pazi, pazi i tako dalje. Jer ona jedina vidi, ona je najudaljenija od lopte i u ovom prvom momentu najmanje radi. Tako da, ova igračica, ovde tražim lidera koji ume, koja neće da bude pasivna pozadi, koja će da se dere i koja će da budi tim i da priča šta koja treba da radi. Dinaj, ok. Bekovi, ukoliko ukrštaju, koja je sledeća česta situacija, to se preuzima, ali se agresivno preuzima. Znači, preuzimanje mora da bude agresivno sa ciljem da se osvoji lopta. Ok? Znači, bekovi između sebe mogu da preuzmu. Česta situacija. Ako imamo četvorku, stani ovde jedan par, ajde četvorka da pravi blok. Ako imamo blok od četiri, stani četiri dole. E, zameni mesta. Malo niže, napravio je blok. Ovo je česti neki napad još. Ovde nema pomoći. Dakle, bekovi između sebe mogu da preuzmu. Četiri mala igračica, visoka igračica, nema pomoći. Nikakve pomoći kod blokada. Zašto? Zato što je mnogo daleko od koša. Tako da svaka je odgovorna za svog igrača. Četvorka ne pomaže ovoj svojoj igračici ni malo. Svi smo u dinaju konstantno. 5 sekundi dinaj. Ako nema 5 sekundi dinaj, džaba. Ako lopta uđe, igračice su naučene da, ukoliko lopta uđe u teren u prvoj i drugoj sekundi, to nije pressing. To nije pressing, to nije naš pressing, definitivno to nije ono što mi hoćemo. Dakle, važnost dinaja od 5 sekundi, kao malo pre što smo pomenuli, znači 5 sekundi, 1, 2, 3, 4, 5. Vremenom postižete da igračica u startu je teško, naravno, kao i sve. Ali vremenom i posvećenošću učite igrača pametnog, dođe pa se zapita, pa čekaj, pa bolje mi je 5 sekundi da radim kao konj, da izginem nego da radim 20. E, to je zadatak trenera. To je sad, da li ste dobar ili loš trener. Dakle, treba da igrač da se zapita, čekaj, mnogo mi je teško, ali bolje 5 sekundi da izginemo ovde, da izginemo kao tim, nego da branim 20 sekundi dole i tako dalje. Znači, 5 sekundi važnost, 5 sekundi pritisak, 5 sekundi dinaj. Radite s vremenom. Radite s vremenom i radite sa prostorom košarkaškog terena koji morate da poznajete vi kao trener savršeno, kao i vaše igračice. Dakle, ako smo napravili, ako presečemo loptu, učimo važnost 5 sekundi, imamo nebrojeno situacija da se sa dobrim pritiskom dinaje lopta odmah preseče i da se da lagan koš. I onda opet prilazimo u presing. Ostajemo u presingu, ne idemo iz presinga. Kada tim oseti ovo na pravi način, neretko pravimo serije 6-0, 8-0 iz ovih situacija. Da je totalno... gde onda protivnik traži timeout, gde ubijamo protivnika i tražimo mu da pravi promene. E sad, ako nećemo svaki put preseći loptu, i to je naravno važno, ukoliko smo primili loptu, ali nakon recimo minimum 3-4 sekunde, znači ako se tim borio, uzeli smo vreme, primila je nakon 3 sekunde loptu, e sad sledi usmeravanje. Dakle, ona sada desnom rukom drži nju, totalno paralelno s bočnim stavom, bočnom linijom. E sad vraćamo se na linije, na teren. Paralelno sa bočnom linijom usmerava igrača vam. Gde? Ka bližoj bočnoj liniji. Pomeri se malo tamo. Ako je igračica, sledeće pitanje, ako je igračica primila loptu, pomerite se tamo. Ako je primila loptu u sredini, brzo. Ako je primila loptu u sredini, gde je sad? Gde god hoćeš. Hoćeš levo, hoćeš desno, ali i usmeri. Ok? Znači, tu su detalji koji su važni. A dođe treneru, šta ako je primila ovde? Ništa, usmeri ili tamo ili tamo, gde god hoćeš. Šta ukoliko sam je usmerila tamo,
ali je uspela da mi se vrati. E, ništa, nemoj da pokušavaš da je opet vratiš tamo, nastavi vamo, pogrešila si, ali drži je sad bar tamo, nemoj dva puta da pogrešiš. Prost princip, ok? To su detalja dva samo vezano za celu situaciju. Vratimo se ovde na usmeravanje. Dakle, s desnom rukom ja joj ne dam da menja pravac i teram je da ide ovamo. Nakon, neko opšte pravilo je da nakon 2-3 driblinga, znači kada ova napravi dobar posao i čvrsto igra 1 na 1, odmah udvajanje. Udvajamo. Znači, nakon 2-3 driblinga i kad imamo pomoć linija, kad imamo pomoć košarkaškog terena, kada je igračica, vidite ovo, ima jedna jako interesantna stvar, vrati se nazad. Kad pita mlađe kolege, pa je lakše da se udvoji kada je igračica, ova lopta ne valja. Dobro. Da li je bolje da se udvoji kada je igračica sporo dribla ili kada brzo povuče ovuda? Obično ljudi kažu sporo, nije nego brzo. Nije nego brzo, jer tad kad je udvojiš, tad igrač po analizi situacija najviše pravi grešku. Ne kada sporo, kada sporo ume, može da vidi, može da prebaci. Ali kada ona mene, to je ta situacija, kada ona mene dobro usmerava i ja povučem 2-3 puta brzo ovde, idealno je udvajanje. Jer onda ne vidi, onda stane, onda se izgubi, onda napravi korak, je ode u aut i slično, baci loš pas. E, sad, ok, udvajanje. Ko udvaja? Ako imamo igrača s leđa, udvaja s leđa. Zašto? Zato što je ne vidi. Ako nemamo igrača, znači ako im udvaja najbliži igrač, po mogućstvu igrač s leđa, ako on postoji. Jer njega ne vidi napadač i mnogo je bolje da se ona prikrade da udvoji. Ako ga nemamo, nikakva greška, driblaj, udvaja ova spreda. Ok? Gledamo da udvojimo. Znači sad, ajde, udvojite. Napravi situaciju. Ok? I sad dodaj. Kome dodaj ovde. Znači, jako često, stop. Stop. Jako često, znači sad ti nju usmeravaš tamo. Ajde, ajde. Ok, nastavljamo usmeravanje. I sad, da li će da udvoji ona, pomeramo se, odskačemo svi ka lopti. Šta hoću da kažem? Pomeramo se ka lopti, uvek smo ispod nivoa lopte, ali gledamo da udvojimo dva puta, taj zadatak obično dajem, ako udvojimo dva puta do centra, to je verovatnoća da ne uzmemo loptu nula praktično. Znači, ako dođemo do situacije da dva puta da ovde udvojili smo jednom, to je neko udvajanje ovde, sledeće udvajanje, da iz udvajanja idemo u udvajanje. Udvajanje ovde, udvajanje tamo ili tamo, to je ogromna šansa da je lopta, da smo osvojili loptu. Daj mi samo centra koji je primio ovde, četvorka da primi loptu. Variacije na temu, ako slučajno primi centar ili loš ball handler ovde, iz nekog razloga, onda naravno da možemo da dođemo, kažem, igrač se udvoji odmah. Dakle, češće da uhvatimo ovu, da je usmerimo i da je uhvatimo u driblingu, ali ukoliko je iz nekog razloga ova loša u driblingu, možemo da je udvojimo odmah. Iste sekunde, čim primi loptu, ne mora da pravi dribling, možemo odmah da je udvojimo. Pomeranje ka lopti, još jednom to da prođemo ispod nivoa lopte. E sad, rekli smo po mogućstvu dva udvajanja do sredine terena i kada igramo pressing, ne sme da se primi koš iz reketa. Neka opet dođe ovde, neka šutne, ali ne smemo da primimo koš iz reketa. Česta greška koja se desi kada igrače povuče lopta, na čemu mora da se radi, je da ova uleće negde, poslednja igračica, i da ostavi ovu samu. To nikako ne može. Mina, znači ona krade, ali kako lopta napreduje, e sad, jer i ona ima želju da dođe da udvoji, tu moramo dobro da učimo ovog igrača da nikad ne ostavlja igrača iza sebe, tačka. Strogo zabranjeno ostavljati igrača iza sebe. I opet ona priča, znači ostajem u svog igrača, ako se ovde desila neka greška, vraćaj se, vraćaj se! Ali da se ne desi da idem vamo da udvajam, i da nam igračica iz reketa da koš.
Samo moment još, ajde da se vratimo dole. Znači, to su sve pravila našeg presinga. Ovo je jako važna igračica. Ovo je jako važna igračica. Jer ona sa svojom inteligencijom, dok je lopta dole, imam često igračice, vraćamo se na mentalnu snagu koje učim, koje mi savjet, ja hoću tu, ja hoću tu, ajde, evo ti, nekad im dam, zavisi od raspoloženja, ali izuzetno je važno da ova bude inteligentna, da bude spretna, da ide dok je lopta dole, ove njene dve strahovito rade u dinaju, ona vodeći računa naravno o svom igraču, ali dođe, neretko smeje da udvoji, ova prima neki lob pas, ona seče lob pas i tako dalje. Kao i, ajde udvojite, vratimo se na udvajanje, op, pomera, e sad, aktivnost, tako je, aktivnost i aktivnost te igračice koja je tu negde na sredini, obično igračica na poziciji 3 ili na poziciji 4, po napadima protivnika, znači spremna ovde da seče, da čita, da seče sve moguće situacije. Učimo, naravno, i ovu igračicu, pametan napadač, koji ubacuje loptu u igru, će čim doda brzo da pokuša da utrči. Tu tražimo ovu igračicu da bude spremna, da prati loptu, ali da ako ova sprinta unutra nema, dinaj sečem, da me ne iznenadi ona da brzo uleti unutra, primi loptu i prenese. Ok? Još jedna stavka. Ova, dok smo još u 5 sekundi, koja god da je ovde igračica, ove dve rade, obično su tu, ne, ona vrši pritisak, dve rade. Ovo je isto klupa. Ova igračica, ako je ole pametna, će da uleće. Da li je centar, pa će da uleti kroz sredinu, da uleti sa strane. Ako ti primi. Znači, pametan igrač koji je spreman da krade i dok je lopta dole, da krade lopas, da bude spremna, da drži kontakt, isto tako da ni slučajno ne dozvoli da ova igračica, ove dve rade, ova ušla i primila loptu. To objašnjavamo kao nepoštovanje svojih saigrača. Ok? Nisam zaboravila ništa. Ne bi trebalo. Dobro. Ajde sad da se, znači to je bila teorija 5 na 5. Ako je nešto, ako sam nešto zaboravila, setiću se. Izađite napolje. Korak po korak kako učimo igrače presingu. I idemo vrlo brzo. Igračica ubacuje. 1 na 1. Krećemo od 1 na 1 varijacije na temu. Samo ćemo brzo proći kroz to. Igračica bez lopte. Da pokažete koliko je značajna. Da pokažete igračima koliko je značajna ova koja vrši pritisak. Znači, 5 sekundi dinaj. Pomoćni trener broji 5 sekundi. Ova i sve snage da ne primi loptu. Ok, samo to. Ajde vidimo. Ok, 5 sekundi. Znači, samo to. E sad, dodamo brzo. Idemo brzinski. Dodamo pritisak. Da objasnimo igračima koliko je lakše i koliko je ova potrebna da vrši pritisak na lopti. Ajmo jako, sečemo, Katanić. Sečemo, kontakt. Stop. Brzina, naravno u obuci ovde. Brzina pomeranja ruku, opet radi vrat. Pomeramo se, pratimo napadača. Ajmo još jednom. Strahovit pritisak, seci loptu. Kontakt. Ne daj, još. 5 sekundi, dobar. To je to. Sledeća stavka, ostanite iste, ostani tu. Sledeća stavka, idemo na, u stvari, ajde pre toga, stani tu, ostavi loptu na pod, za usmeravanje što ste radili. Stani tu napadač, stani u odbranu ovde jedna, jedna u odbrani, e tako. Stavi loptu ispred Olića. Ok. Na moj znak hvataš loptu, u punom sprintu pokušaš da pobegneš u sredinu, ti je držiš, ne daju da menja pravac i usmeri je vamo. Sledeća vežba, vežba usmeravanja. Ajde, ne daj, usmeri. Stop, sad, upravo to. Čim pokušava da menja pravac ovom desnom rukom, joj ne daš. Ajde, probamo još jednom. Spremnost, fokus. Usmeri. Nema, to. Dobar.
Idemo dalje. Iz ovoga igramo 1-1 do pola. Ajde. 5 sekundi, 1-1 do pola. 5 sekundi dinaj opet. Stop. Poenta priče, korak po korak, korak po korak. Postepeno učimo igrače. Daj mi, možeš pritisak ili bez, sad birate treneri, pričate sa timom, pokazujete, ajmo. I igrate do pola, igrate do pola. Povezujete, dinaj i usmeravanje. Idi, idi, usmeri, usmeri. Znači, prvo samo do pola, ok, znači 5 sekundi, povezujemo 5 sekundi i usmeravanje. Ajde, uradimo to kako treba. Ovde će se videti faul često. Ovde će se videti često faul. Ja svoj tim upozoravam samo kad je drastično. Jer mi je najvažnije da podignem odbrambenu agresivnost svog tima. Stvarno nisam gubila utakmice. Bogu hvala na to što su igračice u presingu pravile penale. Znači, u presingu nema faula, da budemo jasni. U presingu je strogo zabranjeno da igračice prave faul. I one to znaju u startu. Ali u samoj obuci ovde ima malo više korišćenja ruku. Da li smo nekad pravili i da li u startu i dok se tim uči da igra presing pravi, po neki faul više pravi, naravno da mora da se stopira, ali zaustavljati svaku situaciju ovde, ne, više volim da podignem agresivnost vremenom, to je moje iskustvo, ograđujem se da je to moje iskustvo, vremenom ekipa, kada se agresivnost podigne na željeni nivo korekcije da se faul ne pravi, iako je, razumemo se, kod presinga, kad igračica uđe da igra presing i napravi faul, izlazi isto napolje, da priča bude jasna. Hajmo još jednom, brzo. Ok, sad dodajemo, ajde, ajde Janko, trener ubacuje, dajte mi dve. Ukrstite, sledeća stvar, 2-2. 2-2. Evo, znači ista visina, mogu da ukrste. Ista visina, preuzimanje, pričaj, dinaj. Stop, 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 ne valja. Svog igrača. Ajmo. Jače, jače, dinaj, dinaj, ne daj, ne daj. Tako, dobar, 2-2. Opet varijacije na temu. Isto sad iz ovoga imamo nastavak. Isto iz ovoga imamo nastavak. Ajde jednom da uradimo do pola. I 1-1 situaciju i 2-2 situaciju. Dakle, postepeno. 5 sekundi dinaj. Usmeravanje. Ceo teren. Znači usmeravanje do pola, pa ceo teren. 1-1, 2-2. Ajmo do pola. Tako, ne daj, ne daj, ne daj. Dobro, borba. Dobar, 5 sekundi. Ok, e sad. Dobro, sad mi vas dve stanite na sredinu. Dugalić i njen par. E, daj mi 3-3. Igračica. E, ova vežba se uglavnom, znači sad već ovde kad ubacimo 3 igrača, imamo i varijantu udvajanja. Imamo i varijantu udvajanja, ali pre svega toga... Uvek radim, jer je to greška koja se najviše dešava, ovo što sam pričala malo pre kroz 5-5. Znači da dirigovan ova igračica utrči i pokušava da primi loptu, ne damo da radimo prvo na 5 sekundi dinaja, onda možemo da radimo 3-3 preko celog terena sa usmeravanjem i tako dalje. Ajmo fokus, dinaj, ne da, utrči Anđela, ne daj, utrči Anđela. Ajmo još jednom, dobar. Stop, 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 stop. Ajmo, vrati se, ajmo još jednom. Anđela, utrči. I sve snage pokušaj da primiš loptu. Stop. Ova igračica koja je pomerena ovde, znači, izuzetno važna njena reakcija da hvata ovu na grudi, da vidi njenu nameru da želi da utrči, da primi loptu, da je hvata na grudi i agresivno udinaj. Ajmo još jednom. Dobar. Ajmo još jednom samo. Ali još nemo. Ajmo još jednom, jako.
Dobar. E sad, ovo 3 na 3, kažem, od 3 na 3 već kreće. Imamo 1 na 1. 3, 2, 3 vežbe, najvažnije za 1 na 1. Vežbe za 2 na 2, koje su uglavnom do centra, da bi insistirali na važnosti prvog polja i da je naš primarni cilj da se lopta ukrade što pre, a i onda pomenula sam 5 sekundi, znam da sam nešto zaboravila, nisam pomenula 8 sekundi. Tako da, vežbe 1 na 1, varijacije na temu, kolege, dodaćete nešto svoje, ali ovo je osnova 2 na 2, uglavnom se one rade do sredine terena, kažem, da bi apostrofirali značaj prvog polja. 3 na 3, iz ovoga, pa sa udvajanjima, sa pomeranjem i 5 na 5, onda se ide na ceo teren. Ajde da uradimo sad sledeće, samo za kraj. Pomenuli smo nakon slobodnog bacanja, ajde da uradimo i nakon kontranapada. Idite tamo, 5 igračica, 5 belih, 5 belih, plave vamo, 5 plavih ovde, vi ste napad, vi ste odbrana. Otvorit ćete mi kontranapad, skok šut vežba, uzmi loptu, uzmi loptu, 3, 2, skok šut, kontranapad, tako je. Nakon kontranapada bacite tamo loptu Milošu. Vi se postavite za napad na pressing, znači odmah hvatamo za gušu iz kontranapada, zamišljena situacija, odmah prilazimo, svaka radi svoj posao, hvatate svoj igrač. Jel znate koga čuvate? Znači odmah prilazimo u pressing, odmah prilazimo u deny, svaka hvata svoju igračicu. Tako, iz kontranapada prilazite u pressing. Povezujemo malo pre slobodno bacanje pressing, da pokažemo kontranapad, odmah agresivno prilazak u pressing, ali ajde da sečemo loptu u 5 sekundi, nemoj da vam pobegne, ne, kuku, tražimo igrača. Spremne? Ajde. Ajmo! Kontra! Ide, prilazi, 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 jako, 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 e daj, bravo, dobar, bravo. E, to je to, dobro. Dobro, hvala vam, devojke. Da ne dužimo više, pošto smo radili 2,5 sata, opet da pokušamo da napravimo kratak zaključak. Poverenje u naš pressing, ceo tim, ceo staff mora da veruje u pressing. Jako često u prve dve četvrtine nećemo imati rezultata. Rezultati će dolaziti onda kad su najpotrebniji, kad se protivnik umori u trećoj, posebno u četvrtoj četvrtini. Važnost 5 sekundi, važnost 8 sekundi, važnost linija terena koje nam pomažu našoj odbrani da izbacimo napadače napolje. Pritisak na lopti, deny 5 sekundi, strahovito jak kontakt, da vaš igrač ne primi loptu. Bolje igrati 5 sekundi odbranu nego igrati 24. Udvajanje, čim igračica brzo krene da dribla loptu napred, nakon 2-3 driblinga je udvajamo, ceo tim se pomera ka lopti i svi su ispod nivoa lopte. Ukoliko nespretan igrač na lopti primi loptu, možemo i da udvajamo odmah. Čim primi loptu, iako nije spustila u dribling. Uvek je bolje udvajati sa leđa, naravno jer te igrač ne vidi, ali nije greška ni udvajati, a da te igrač vidi, ukoliko to uradiš, jako brzo dođeš da udvojiš. Dve koje udvajaju, udvajaju, spajaju telo izuzetno agresivno, ne idu da prave faul, ne idu da čačkaju loptu, već rade rukama i sve snage ometaju, a njihovi saigrači koji su pomerile ka udvajanju, koji im čuvaju leđa, imaju neverovatnu želju za osvojenom loptom, za presečenom loptom. Igračica, uglavnom naša petica, od pozadi komanduje našim presingom, pomaže svojim saigračima, zove ih da se vrati nazad, štiti reket i pazi da joj neka igračica ne ostane iza leđa na samom ziceru. Odbrana je čovek,
najagresivnija moguća opcija. Znači, dosta ljudi brka, dosta ljudi pominje zonski pressing. Ne, ovo je pressing čovek na čoveka sa, kao što sam rekla malo pre, po mogućstvu dva udvajanja već do sredine terena, znači sa značajnom agresivnošću, jednostavno najagresivnija smatra moguća opcija pressinga. Hvala vam lepo. Hvala, devojke.